Gospodine Cvijanoviću, vrlo realna priča. Priča 21. veka, možemo slobodno da kažemo. Mnogi su se prepoznali. Kako je vaše viđenje ovog komada? Ovo je komad koji je pisao Đerž Piro, mađarski pisac, za koga kažu da je njihov Duško Kovačević. I to je nekako vrlo značajna činjenica, zato što, kad kažete, mnogi su se prepoznali, nekako ne očekuje čovek da ovakve stvari čuje od mađarskog pisa, od mađarskog autora, tako? A s druge strane, kad shvati da se i u Mađarskoj dešavaju ove stvari, da je njih pregazila tranzicija kao što nas gazi ovako i razara i porodice i živote i sve živo, onda nekako to postane drugačije, jel da, dirljivije, jednostavno, ali opet s druge strane čoveku lakše zato što shvata da je to neka globalna svetska pojava, pa eto, onda nekako mu je lakše zato što sudbinu deli sa drugima, sa maltene sa pola Evrope i sveta. Pa je u tom smislu to negde vrlo interesantno, a veliki uspeh predstave upravo to što ljudi se prvo prepoznaju, a onda i saosećaju posle sa ovo dvoje ljudi. Tako da je to posebno divni trenutak kad se igra ova predstava. Ovo dvoje ljudi bukvalno su bili zatečeni onim što im se desilo. Osvojili su na lotu, a inače žive na rubu egzistencije, prosto, što kažu naši ljudi, jedva krpe kraj s krajem. Tako je. Postoji li recept za sreću? I znaju li ljudi koji se nalaze u takvoj situaciji da reaguju na pravi način? Mogu li 2 miliona da pokrpe sve ono što je njima potrebno i mogu li 2 miliona da ostvare snove? Meni se čini da je jedini recept za sreću srce puno ljubavi. I to smo videli i večeras, jel tako? Oni se odriču ta 2 miliona da bi ostali zajedno. Jer za njih nema života jedno bez drugog. I to je nekako meni bilo jako i lepo i zanimljivo i moram da priznam da taj sam kraj komada, ja kad smo počeli da radimo predstavu dugo vremena nisam mogao bukvalno ni da pročitam, on je toliko bio za mene emocionalan da sam ga ja jedva savladao i na kraju. Tako da, to je nekako pričamo o nekom receptu, ali to je prosto nešto, nema recepta, prosto sreća je na neki način nešto što čovjek mora da pronađe sam, je li tako? A što se tiče para i 2 miliona i svega toga zajedno, pa svi pokušavamo da to rešimo na neki način, ali tako, pošto većina nas ne može da se stalno nam fali tih nekih 10-20 hiljada evra celog života, makar. Ali se trudimo da na neki način filozofski to na neki način prevaziđemo i da vodimo računa o našoj deci, da im na neki način ne zagadimo dušu sa idejama o novcu i da ih na neki način ne uvedemo u to da razmišljaju da je sreća ili zadovoljstvo ili nešto vezano za novac. A s druge strane, nije neka velika uteha, ali vidimo da ni bogati ljudi ne bi se menjao ni sa jednim od njih, ako mene pitate. I na kraju, kakvi su vam utisci? Puna sala, veliko interesovanje. Kako doživljavate to večerašnji nastup? A za mene je ovo večeras bilo veoma onako i dirljivo i uzbudljivo, jer sam poslednji put bio u ovoj sali na premijeri u kojoj slave, pre 11 godina. I setio sam se kad sam ušao ovde, setio sam se, jer vidim, ona vrata su vrlo karakterističnog dizajna, pa su onda vaši majstori spustili platno i kad su spustili platno, onda sam prepoznao sve to odjednom, samo što je onda bila isto kao i večeras puna sala, pa onda čovjek prosto u onom uzbuđenju i ne obrati puno pažnje. Tako da sam nekako već došao sa nekom polutremom kako će to proći i kako će to izgledati, ali videli ste sami, bilo divno i eto, to je. Mnogo vam hvala, dođete na polu. Hoće, sigurno, evo. I mnogo se radujem što vam prave ovaj put napokon, da možete onako da ne brinete previše kad putujete negde, prosto da možete planirati život, da znate da ste za 3 sata u Beogradu ili bilo gde, mislim. Mnogo će da znači ovaj put. Vidim da se grad mnogo promenio i to me mnogo raduje i jedino bih voleo zbog vaše dece i zbog vaših mladih ljudi da se organizujete i probate da rešite pitanje ovog dima koji je on prekrio celo Pirot. Niste jedini, cela Srbija je u dimu, ali prosto mi je žao kad dođem u ovako lep grad pa kad vidim da ne može uveča se izađe, da zamišljam stalno kad se dvoje mladih sretnu negde pa odu kući, on je zagrli i ona miriše na dim. Znaš, nekako, mine to ne izgleda romantično. Tako da ne bi bilo loše da to sredite, mislim, to nije veliki posao.